Ćao svima, ja sam Alfred 1000, a ovo je prankovanje Teodore. Danas ću da prankujem Teodoru. Uzvraćam joj ono što mi ona sredila za Minecraft. I pošto me tako ona prankovala, sad ću nju da prankujem. Milor Stokić uzvraća u istoj meri. Sad ću da je uzvratim za ovo što mi je uništila Minecraft. Samo da sednem na komp, njen laptop. Sad ću da vam pokažem šta ću da uradim. Gledajte, sad ću da uđem u njenu omiljenu igricu Night's Freddy's. I sad ću da joj da joj restartujem da bude na prvu noć. Tako što ću da pritisnem New Game. Vidite šta se dešava kad se to uradi. Evo, sad sam na prvu noć. Čekaj, ima da vam kažem. Ukoliko vam se desi neke greške na vašem YouTube kanalu, ja za te stvari ne odgovaram. Niti za hakovanje koje vam neko namestio. Zato vi nemojte kriviti mene, nego drugog krivite što vam to uradio. Upamtite, imajte na umu zabranjeno kopiranje svih mojih videa i ne smije se staviti u vašim videima. Stvari, na vašim videima ne smije se nađu ni jedan delić mog klipa. Hejtovanje na mom YouTube kanalu zabranjeno. To ćete vidite u opisu. Da je zabranjeno pisanje u komentarima psovke, uvrede, govor mržnje, pretnje. Sad idem po Teodoru da dođe da vidi ovo što sam mu spremio. Ima, ja slatko se smijem. Samo da izađem. Sad će da je prankujem. Charlie. Evo ga, Charlie, ten pas. Pokažu ću vam još jednom. Gdje ja? Dođi vamo, dole. Šta se radi sad? Dođi, ne stidi se. Zatvori vrata, ne duva klima. Jao bre. Majku ti. Ometa me. Ko? Tamo njemu živjelo musti i sve i sad nešto tu radiš jebe. Ima iznenađenje. Jao, nešto je lašo 100%. Jok. Nije. Plašo. Plašiš se? Aha, da. Nešto je na kompu, šta je? Proveri sama. Uđi na Night's Freddy's.
Gdje je ovaj Fred? Evo ti govore Ćoro. Dole. Idi, vidi, ne kontinuje. Jebote, otac! Ulazi u lavo! Juj, jebem ti je sunce u pičku. Alo, pritipa! Jebote! Sad ću... Matko moja! Pičku materi! Pičko! Ajde, pičko! Pičkice! Pičko! Prevario sam te! Ne možeš mi ništa! Ti si kukavica! Jesi! Ti si maunica! O Bože! Moraš se pazim. Može da svakom čošku ona bude. Moram polako. Prevario sam te. Prevario sam te. Utata, uzvratio sam ti za ono za Minecraft. Što si mi uradila? Molim. Ne deremo se, nego prankao sam je, zato me juri. Šta kažeš? Izgleda da moram brišiti sve Five Nights at Freddy's što sam radila, bukvalno. Otišlo sve u kurac! Šta? Otišlo sve u kurac, ne mogu više Five Nights at Freddy's da snimam. Eto, uzvratio sam 300 meri za ovo, što si mi uradila. Ma bre! S pravom. Ti imaš neko pravo! Jebem ja! Okreni se! Sad ću da te... Okreni se! Pičko! Okreni dupe! Smiri se, pičko! Okreni dupe! Smiri se, pizdo! Okreni dupe! Pizdo! Alo! Pizdo! Pizdo jedna! Ajde dole! Pizdo! Ajde dole, jebem ti ja sve! Jebem ti svemu u pičku ja. Ne znaš. Doletimo! Ti si kreten. Uništi mi karijeru! Tebi. Evo ti ga na pičko jedna. Ajde da rad. Ti ćeš mene da prankuješ, jeli? Hoću! Pičko. Ko si bila noć? Prije nego što je ono... Peta! Peta sam bila! Sve one muke, sve one jebanja, sve ono silovanja što sam preživala! Da Bog da te jebo, Freddy opet. Otišlo u Bog kurac! te jebo. Nek ti ode. Zaslužila si to. Ovog trčanja. A, ti si tu morala... Podignula mi se kosa. Da, ja sam ringešpil. Jesi. I kako se osjećaš? Ko govno. Ko govna. Ti je lepo te, a? Ni malo. Ti je lepo u duši, što sam te brankovao. Nije. Razočarala sam se. Mnogo sam tužna. Otišao mi... nema veze. Neću više Five Nights at Freddy's da snimam i to je to. Zajebao me. Opasno sam te izjebu. Te, a? I tako, Idi dole. što se tiče ovog videa, Idi dole! vi lajkujte, subscribeujte, komentarišite, dijelite ovaj video. A mi se vidimo u nekom drugom klipu. Nemojte zaboraviti, uključite zvonce. Da vam stižu obavještenja, u suprotnom, ako ne uključite zvonce, prepustit ćete svo moje videe.
To je to što se tiče mene. Da sam se ovaj ponasmeo. Malo sam se slatko smeo. Prosto sam je prankovao. To je to od mene. I za kraj vam kažem, mnogo vas volim, niste mali, čuvajte se. A?